Estamos. São dois Baku. São os Takudas, isto na direita. Snima li ovo? Snima, ja. Kupaš li se, meračiš, a? Topla voda, merak, pravo. Priroda, super, odlično. Hoće li šta na mušicu? Da probam, hajde. Sad će jedan petokilaš. Došao na plavi Jadran, čovjek, da se malo. A? Došao na plavi Jadran. Kakav plavi, gledaj. Pusti more i pokrači. Sad ima, mogu upati, gledaj. Dajde da, kad ću da snimim, u vodi. Nemoj, potopit ćeš telefon. A? Это сколько? Четыре сколько? Я видел. Добро. Сейчас покажем. Покажем, али рыбица. Evo ga. Gleda, ima i veliki. Gleda koliko ih je. Gleda, mogu ovako, daj mi kantu. To je milion, gledaj. Viš koliki je. Eto. Evo drži samo telefon. Petak. Eto ga. Jesu? Jesu.